Znaš, sve je to nekako meni čudno, znajući ko to radi. Ja već znam čiji je to potpis. Ne želim da se izjasnim po tom pitanju i da kažem javno. A oni koji mene već prate, otprilike znaju o kojim ljudima pričam. Čiji je potpis. Nego stvar je u tome da Srbi mora da shvati da smo pod okupacijom. I da bi se rešite okupacije, nije da idemo u neka udruženja, EVO sektore, da protestujemo, ništa mi nećemo rešiti sa tim pitanjem. Mi moramo da promenimo nas same, da se vratimo našoj tradiciji, da bi izbjegli sve ovo. To je jedina tačka koju treba da gledamo. Samo za još jedan komentar te molim vezano za ovaj drugi događaj koji je bio u Mladenovcu. Kako je moguće da je on uspevao toliko da toliko kilometara da pređe da ne bude uhvaćen? Znači da bude oko tih sela u Mladenovcu, pa oko Smedereva, pa negde oko Kragujevca, tek tamo je bio uhvaćen. Imao sam jednu prijateljicu u Mladenovcu, nisam ja nešto bio vezan posebno za Mladenovac. To je tri ulice. I baš kad dolazim da vidim nju, da se nađem sa tom prijateljicom, mnogo godina je bilo, meni se isključi navigacija. I dolaziš, ne znaš, razumeš. Nemaš više ni telefon, nemaš ništa. I što ja radim? Jednu ulicu tamo, jednu vamo, treću vamo i padnem na nju. Jer sama je na ulici. Znači, to je pustinja. I ti u toj pustinji, 800 koliko su podigli specijalaca, gledaj ti sad ovo. Čovjek ti ubija ljude. Ti zoveš mrtav ladan, specijalce neki izbjegli, ali tako? Šta ste vi u stanici policije? Šta su vas učili u Kamenici? Gde je to srpsko herojstvo, bre? Jel u stanici policije imaju ove zaštitne prstke? Imaju. Jel imaju teško naoružanje? Imaju, i te kako. Pa jel niste sposobni? Nisu vas učili u toj školi da od tog pištolja, što bi ja sa pištoljem, znači, to nije uopšte pištolj, razumeš, problem da ga rešiš par vas, da rešite čoveka sa automatskim naoružanjem, da ga stegnete i da ga likvidirate. Što nisi odma patrolu pozvao, naoružajte se, donesite pancire, donesite teško naoružanje i municiju. Ono što se kaže po srpski, da mu jebemo tetku. Ne, 800 policajaca. Jure ga, i dok se on nije na kraju predao, ili se predao taj mali, nešto čitam po tim naslovima.